Uvaženi kume, ti se naravno sećaš da je prštalo od seksa u zadnjih par meseci 99. godine na sve strane. Tako je, jer najavljeno 2000. godine taj neki smak sveta. I vešti manipulatori su ubedili žene da ne treba da umru na je. One su jebiga, šta je to? Ili bar nevine, tako da su iskoristili tih zadnjih par meseci do 2000. godine da nadoknade sve propušteno u zadnjih godinama. Ta deca koje su začeta tada te... Milenijumska deca. Da. Taj naš neki prenapumpani ego, ponos, mi Srbi smo najlepši, mi Srbi smo najveći, kad kažem opet mi Srbi, i braća Hrvati, i Makedonci, i Crnogorci, Slovenci, a nije tako. Vremenom postajemo sve gluplji i to postaje bolno, neprijatno. Pre svega mislim da smo lakovera narod koji veruje što vidi, što čuje, ne donosi sam zaključke, nego... Pa čime da donosi zaključke? Možemo uvališ koje hoćeš pričati. Nedovoljna obrazovanost, nečitanje knjiga. Nedostatak kritičkog razmišljanja, jer je poželjno da razmišljaš kao grupa. Kao grupa i ono što su ostaci našeg nekog ranijeg, da kažem, života, gde ti serviraju priču u dnevniku u 7:30 i to su rekli na televiziji, to su objavili, to tako mora da bude. Tako da to je sve dovodi do tih nekih ekscesnih situacija. Ajde mlađim, a bogami i našim starim naraštajima, da navedemo nekoliko primjera gde možemo da izvedemo zaključak da je prosečno stanovništvo tupovo. Nema veze da li piše ćirilicom ili latinicom. E se sećaš švedskog detektora? Švedski detektor za otkrivanje neprijavljenih televizora. Znači nema prijavljenih, neprijavljenih. U to vreme plaća se kao i sada TV pretplata, ali ti dovoljno plaćaš jer imaš televizor. Ako imaš dva televizora, plaćaš za dva. Za dva. Idealna priča je bila jer smo bili u to vreme zadojeni onim partizanskim filmovima gde nemački kamion ide i vata ilegalne radiostanice, radiogoniometar, Achtung. Tako da su oni to napravili da imamo švedski detektor koji takođe ide kroz ulicu i tačno detektuje u kojim stanovima ima neprijavljen televizor. I to su svi verovali? Verovali. Veoma mali broj ljudi to nije verovao. Recimo, moj čale kao čovjek koji je štrčao, odjavio televizor i došao predsednik kućnog saveta koji je i policajac bio. I naravno, bilo je ono rutinsko, baš bilo pičku materinu. Seća se Najdanovih krugova. Negde, ne znam odakle beše, su stajali u krugu, neko pustio buvu, ima nešto. Ima neka energija. Energija. Onda bolidi se naređuju i stoje u krug. I osjećaju se odmah bolje posle toga, tako da... Ali mora se izuju da bude prijemčivije. Da imaju dobar uzemljenje. Pa su u Nišu, na Trošarini, neko je nacrtao krug preko noći i onda masa ljudi ode i stoji kao debili i osjećaju se bolje. Osjećaju se bolje. Da, ja sećam se, bilo čak i neki TV izveštaj oko toga, gde su ljudi dolazili iz drugih gradova. Čak su dolazili i stranci. I stranci dolazili. Mislim da su i sa mašinskog fakulteta ovde i nekako želi da razbiju tu famu, pa su donosili aparate da mere, da nema nikakvog zračenja, da ne postoji magnetno polje. Ali šta će ti da objašnjavaš ljudima? Ali nema objašnjenja, jednostavno. Stojiš i veruješ da ti je bolje. Primer, kako ovaj narod u većini nema mozak, ja sam grub kad to kažem, je smrt ovog McAfee. Kako si uopće kaže? McAfee? John McAfee. Da, to je Bajčin napravio među prvima antivirus program, kad ti se zarazi kompjuter, ili nego se zarazi, ti ga očistiš ili radiš blokadu, ili što kažu Grci tapones, naučili smo na onom evropskom prvenstvu u košarci, i čitam komentare ispod vesti da je umrao u egzilu otac antivirusnog programa. Kaže, ako mu je, debili to povezuju sa koronom, on je izmislio vakcinu, to je zato što se cijepio. Da li se on cijepio uopšte protiv korone, a on nama izmišlja antivirusne programe? To je u stvari miks sadašnjih problema sa nepoznavanjem materije. Ne, ništa ne znaju. Jednostavno, ludilo, jedno, totalno. Po meni, najbolji primer je 99. godina i pomračenje sunca. Tada je, preko zvaničnih kanala propagande, javljeno narodu, mislim, suština potencijalne opasnosti je kad mesec zakloni sunce, ti ne vidiš baš tu svetlost, ali ona aura i dalje emituje deo svetlosnog spektra koji može da ti sprži nešto u oku. Da. I sad, da objasniš, opet da kažem, tupom narodu je teško, međutim, RTS je dopunio da je moguća nesvestica, vrtoglavica, prolev, padanje u trans. I ja se sećam, išao sam i ocom, kada imao 2 godine, u drugstore preko puta u svet pomračenja
i žena jedna. Ti ako si lud, spasi dete, skloni se sa sunca. Znači, ljudi su se pazili da nas ne osvetli sunce. Bukvalno su stavljali čebiće na prozore, da ne uđe ni jedan zrak sunca, dok nije javljeno da mogu da, javljeno je da može da se izađe. Pa da, mislim da je to prvi test kako mogu da manipulišu narod. Narod, da. Jer su oni isprobali da ide, aj sad će da uvučemo ljude u kuće i im je to uspelo. Inače, za ove koji ne znaju, pomračenje sunca se dešava i vidljivo je iz raznih krajeva zemlje, tako da bogati ljudi prate to i idu na mesta tamo gde, odakle mogu da vide jednom, dva put, tri put ili pet put u životu pomračenje sunca. Naš taj to puno pomračenje sunca koje je bilo 99. godine propustilo taj idealni trenutak da to snimi, da vidi, da uživa u tome, jer su bili u Zemunici dole duboko. Underground. Ta 99. je bila vrlo interesantna godina, zato što je dolazila 2000. Ta takozvana milenijumska godina, gde se nije znalo šta će da bude sa kompjuterima, nije se znalo kako će da pređemo u novi milenijum, sve će da stane. I te teorije zavere su išle dotle da će doći do smaka sveta, šta god to značilo. Tako da su veliki broj ljudi, verujući da ovde Rtanjska planina koju zovu i Rtanjska piramida koja ima neko mistično zračenje, kosmičku energiju povezano sa nečim. Dobre, kosmička kapija je tu. Kapija, vremenska kapija. Tu odeš, hodaš bos, zagrliš drvo i pobediš na Roland Garrosu. Dobro, da. Treba još nešto da se sklope kockice oko toga, ali drvo je tu presud. Mi smo i bos. Tako da su ljudi 99. 31.12. na noć išli kolima, bukvalno su cele porodice išle na... Spašavaj se, Šinko. I išli da provedu noć, verujući da sutra dan dolazi neki novi dan. Znači, ostaje samo Rtanj i ništa okolo. I oni kaže, čuti, spasi smo se. Čuti, dobro je. Dobro je. A sad, mene... Ajde, jasno mi je da onaj CD ometa radar, to svi znamo, staviš CD i ti voziš 120, ograničenje 80, prođeš pored pandura i ništa. On stoji, sad se postavi pitanje. Koji CD? Ako je narodna, ako je zabavna. Zabavna, i ako je neki trash, heavy metal, sad uvijem. To je, pošto je to kao, da li veruješ i ne veruješ, šta ako policajac sluša narodnjake, a ne iđe heavy metal disk? Kazni ga 100% i uhvati ga 100%. Garant. Ja verujem. Šta ako neki načitani policajac koji sluša Acu Lukasa, čita Acu Lukasa, sad sam rekao, čuj mene, Aca Lukasa. Ne postoji načitan policajac. Kako, Aca Lukasa. Aca Lukasa, da. Napisuje knjige. Jeste. Šta ako načitani policajac koji pročita knjigu Aca Lukasa niđe, ima CD Aca Lukasa, da li ga vidi radar? E, to je veliko pitanje. Šalimo se, u to vreme, odnosno jako dugo na televizorima, je bio barometar moždanog stanja, odnosno duhovnog stanja nacije, pa su jedno vreme nosili krstače, pa su lepili Slobodanove slike, onda su bili i ti uređaj za ometanje radara, pa brojanice posle krstovanih čistih, i sad se nose ove maske. Mnogi, recimo, znate da sam ja savjetovao da se pripazimo da vidimo šta je da se nose maske, pljuvali su me zbog toga i ja u liftu i kaže, evo ga ovaj što kaže da se nosi maske. Ja maska, oni nemaju masku. Ja kažem, pa dobro, momci, ako ne smetaš, ti imam koronu. Tajac. Da. Ja štitim vas od mene, a ne štitim mene od vas. Ovo se naravno šalim, nisam. Nisam razlazio dok sam imao koronu. Isto tih 90-ih godina smo imali Alana Čumka, Milana Tarota i ono govance što se lepi na telefon da umanji zračenje talasa, tako. Alan Čumak je jedna ruska budaletina, navodno filozof, bioenergetičar, i kod nas na televizijima su ga puštali da priča nešto, a novine su objavljivali njegovu fotografiju koja ima lekovito dejstvo, i budale su kupovale novinu, uzmu sliku, nakvase vodom i zalepe na bolno mesto i to prođe. Čak su stavljali na televizor čaše sa vodom, da onda energiju Alana Čumka... Prikupe energiju. I popiju tu vodu i onda, super. Mislim, da ponovim, ljudi su verovali da fotografija Alana Čumka leči. Čumaka leči. Leči. I ladno su se kleli za njega. I kada je, mislim, TV Revija objavljivala njegovu fotografiju, tiraži su bili puta pet.
bila ona slika, ono ovako stoji sa rukama napred i kao neki zraci izlaze. I ti gledaš tu sliku i svi znamo da si budala. Da. Rekli smo da nećemo politici, ali da bismo videli kakav je naš narod, roditelji čija deca su u egzilu, koji ovde nisu mogli da nađu posao, gledaju unučiće preko Skype-a, oni besumučno glasaju za ljude upravo za to doveli do situacije. Da im se deca, da im deca ovaj, budu ne razumiju, uzročno, posledično, prvi korak ne razumiju, ne može da dobaca. On sluša ove što mu kaže na televizoru, a dete u suzama odlazi u nepoznat svet, spava u sobi sa 600 ljudi, nema za ovo, nema za oni, tek kad se malo ovaj, to je uvek, zalebe. To je pitanje jedno, pitanje zašto ljudi veruju ono što čuju na televiziji, a ne veruju svom praznom frižideru. Da li im je lakše da veruju, da slušaju šta im se kaže, da prate, ćute. Nije moja greška, on je rekao, tako je i... Ljudi gledaju u televizor, gledaju u frižider, gledaju televizor, kaže frižider laže. Jeste, baš tako. A ne smije da otvori poštansko sanduče, iskaču računi, vatio za kušu, dolazi izvršiti. Ne. Mi smo tigar, lav, postoji grčki termin koga se ne sećam, koji za glupe ljude kaže hoda neprobuđen. Probudite se, zapratite kao stranu.